I pozdravimo ljudi of the Vuk. Danas ćemo da igramo, mislim, da radimo epizodu 2 random aplikacije. Evo, sada nisam baš 3 aplikacije ili našto, sad sam samo 2. Granny i Geometry Dash Lite. Znači, prvo ćemo početi Geometry Dash Lite. Onda ćemo Granny. Ovaj video neće bude baš mnogo dug. Hajde da počnemo. Smanjimo malo. Ok. Hajde da idemo. Ok. Ok. Već smo došli do jedne minute, tako smo došli do jedne minute, već se nerviram. Pa da. Ja se nerviram jutro da sam glup u igricama, najgluplji, najgori u svim igricama koje postoje. Ne. Okej. Ovo ne znam da idemo u igricu, baš da. Da. Onda smo... Samo da ne padnem, rećemo mi. Da. Krećemo, želo bi da ne padnem ovog puta. Samo preskaču ove glupe stvarčice i nikad ne... Okej, opet pokušavam, op. Nikad neću da padnem ja, samo trčim, mislim, idi na zmija, šta je ovo čuda. Nikad neću da padnem, samo se držim. Da. Okej, dosta je ove igrice, idemo na drugu igricu. Idemo na drugu igricu, Granny. Okej, idemo. Okej, idemo u igricu. Okej. Okej, nećemo. Kreni. Okej, krećemo.
Moram da pazim da babuška mene ne ubije. Samo da me ne vidi, ako me vidi mrtav sam. Znači, brate, ja sam mrtav ako me ona vidi. Ne smije da me vidi uopšte, ovdje nema ništa, nikad ništa. Ovdje da vidim šta ima, da vidimo šta ima, ne znam šta ima, klikne ovo glupo dugme, otvori ovo, samo me da ima. Ništa drugo, da li ovdje greni, ne znam, neću da uzmem tedija. Trči, mislim da čula ovo grani, graniška je čula. Ovdje nema ništa, ovdje ima meso od mrtvog čovjeka na zmija. Čujem. A dolazi ovdje? Mislim da dolazi. Okej, trči. Napravio sam mnogo zvukova. Ovo, mrš. Šta je? Bla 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 Bolje plaći. O, melan. Sam ti kins inside, smel. Pa ko zna, možda je crveno, ko melan. Brate, Playhouse Kids zovu, brate, kako je... Nađem jutro, da nađu granje. Okej, sad moram da nađem ovu. Something is missing there. Ajde, uđi, zatvori vrati, da me vidi. Da, vidim na glavu. Vidio sam joj. Neću, rekao sam ti gluda babu, da neću. Bože, gluva. Ona je gluva, samo, ne, čekaj. Nije gluva. Ne znam, bre, ona baš dobro. Dakle, sam ovo uradio. Znači, ono da me vidi. Budalo. Može. Okay. Oto. Marš. Može da mu udari ovdje? No, ne može. Glupa babuška. Udari me, babuško. Babuško, slušaj me. Udari me. Pa dobro, barem je slušala. Dan, dva. Okej, okay, imam bolju ideju. Zruši ovo glupo, otvori ovdje, ovo glupo, ne znam ja. Oh, shit, zašto sam ovo radio? Okej, dobro je. Okej, ne ulazi. Čudno. Babuška. O, padne. Dobro. On ne gleda što se desilo. Ovaj bug je mislim da više ne radi tako dobro. Ne radi bug. Mislim da mora brže da radim. Ajde, pokušam da brže radim. Pokušat ću ovo da radim brže. Znači, posao nije mi da otvorimo vrata. Otvari se, bre. Okej, srušilo se. Okej, i ovo da srušimo, naravno. Okej, sad idemo. Ajde, ovo ćemo da radimo. Najbrže! Vidiš da ne radi, oni su to fiksali, ljudi govore da još radi. Mš. Lažljivci.
Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Tako da... Ćao!